vi ste došli iz ovog Siza. Od tamo odakle želite. A odakle želi? Odakle hoćete. Odakle hoću? Da. Prosto gospodine, ko ste vi? To nije fair. Šta nije fair? To nije fair. Dobro, da, rekli ste nije, ali šta nije fair? Ja sam Toni je fair. A vi niste fair, ma fair ste stvarno, mislim, nema potrebe. Toni je fair. A to mi rekli ste, a Toni Grgeć, doktor nije fair, on je fair, stvarno. On je odličan. Ja sam je fair, Toni je fair. Je fair, Toni je fair. A Toni je fair, da, on je baš je fair, jest. I vi ste fair i on je fair. Stvarno si glup. Eto, glup si ko točak. Ja sam Toni je fair. Ime mi je Toni. Prezime je fair. Toni je fair. Toni ime je fair prezime. Gospodine, samo malo. Vi mislite sam glup da sam ja Bosanac, jel? Pa ja kao sad to ne razumijem. Pa kako ćete vi sutra ući u Evropsku uniju kad uđe neki Kinez, a ne želite objašnjavati nekome, razumijem? Vi morate objasniti odmah ako mu nije jasno 100 puta ako treba da me objasni. Ja sad molim ko jedan intelektualac da me objasnite zašto to nije fair. Ja sam Toni. Ime mi je Toni. Je fair sam. Prezime mi je fair. Dakle, Toni je fair. Pa to što odmah ne kažete. Drago mi je, Šemsudin Dino Poplova, vrlo jednostavno. Oprosti stari, evo. Ništa, pa dobro, proste i vi, malo smo nervozni svi, pošlo vrijeme. A sad mi samo moram te reci gdje je taj aparat za kavu da ga popravim. Aparat znači kroz hodnik i odmah lijevo.